ispit. Ćao! Ćao! Kako je mirno. Vazduh izlazi! U pomoć! Babiloni stižu u pomoć! I šta sada? Mila i Lola nam uvek pomažu. Upotrebit ćemo svoje znanje! Da! Patvi, još slatkiša! Ne mogu da gledam! Moj red! Reči, spremi se! Niste očekivali ovakvu babilonsku pomoć, ha? Ponosni smo na vas. Položili ste završni ispit i sada ste zvanično Babiloni. Bilo je divno, jeste li spremni za sledeći nivo?